Imamo dosta aktivnosti i na sam dan kad obeležavamo dan škole, 203. po redu, to je petak, ali jedna novina koja do sad nije bila je pod manifestacija Vukoslavije, gde će nastavnici i učenici zajedno, učenici viših razreda, pokazati šta su tokom godine učili, šta znaju. Tako da je to biće nešto interesantno i treba to videti. Pored Vukolenda koji već obeležavamo 12 godina tradicionalno sa mlađim razredima, to je jedna nova manifestacija. Također ćemo u četvrtak podeliti nagrade najuspešnijim učenicima. U petak ćemo imati i nešto novo, koncert za moju školu, gde će učestvovati svi naši talentovani učenici koji znaju da pevaju, plešu.